Prvi božićni vašar u Debeljači okupio je veliki broj posetilaca. Ponuda je bila šarolika, a u znaku predstojećih praznika. Na ideju da se ovako nešto organizuje, došla je nekolicina meštana okupljenih oko udruženja Malo selo velikog srca. Mi smo prezadovoljni, nije samo to što smo planirali, nego i više od toga. Znači, petak, subota, kitili smo selo, ljudi su prilazili, pomagali, što fizički, što donacijama. Eto, stvarno nekako, što se kaže čovjek, ništa nije nemoguće, eto, mi smo nekako povratili tu praničnu atmosferu i euforiju, što je nekako po meni iščezlo zadnjih 10-15 godina. I ovo je fenomeno, svi su se odazvali, bili su naši mladinci iz Debeljače, bend Električna simfonija, osvirali su jedan nastup, imali od pola sata i samo su napunili atmosferu. Manifestacija je okupila preko 20 izlagača, kako iz Debeljače, tako i okolnih mesta. U okviru vašara sprovedena je i akcija pravljenja 1000 palačinki, a sav prihod ide udruženju Malo selo velikog srca za čistiju i lepšu Debeljaču. Te donacije mi smo postavili kilometar 250 metara rasvete ovde u centru i noću je pravi ambijent. Od donacija smo kupili potrebne materijali. Probat ćemo da prodamo 1000 palačinki. Sad ovo su sve dobrovoljne mame, devojke, šta ja znam, ima tu dosta žena koje su se aktivirali i pa nadamo se da će akcija biti uspješna, pošto vidimo da je posvećenost velika. Evo, red je skroz kod čoška od mesne zajednice, tako da jako se radujemo. 1000 palačinka dobija nagradu, to je iznenađenje. Za decu palačinke, za starije možda kuvano vino ili jedno i drugo, ali sve je to u humanitarne svrhe. Ideja je dobra od ovog udruženja i to treba samo pozdraviti i podržati na svakom koraku, gdje god, kako god, koliko god ko može. Lepo je ovdje što su napravili. Kupila sam brončinku, kolačiće i pljeskovicu i odavde. Prelepo je, koliko znam, ovo je prvi put da se ovdje organizuje ovako nešto i zaista je lepo. Atmosfera je, baš sam se iznenadio, puno sveta, mladog i onako starijih. Pa ja prvi put sam iznao naše proizvode, domaće sve. Kajsi su najviše i probali i kupovali, uzimali su i džemove, likere. Stvarno je divno, ljudi su raspoloženi, muzika je tu, čak ide da mraze bio, ja mislim. Ima svašta da se kupi, od slatkiša do nekih onako ručnih radova, tako da interesantno je i doći, a i izlagati proizvode kao što mi to radimo. Mislim da je ovo sjajna prilika i za druženje i da se ljudi, eto, malo da vide šta ima i da se prisete svih tih stvari koje su nekad bile. Pa kao i ove čestitke, pošto danas, nažalost, ne koristi toliko ljudi ovako pisane forme da ljudima čestitaju da li Božić, rođendan, šta god. Znači. Bitno je zato što je praznik nešto što čekamo gotovo cele godine i ta euforija, nekako su ljudi raspoloženi, širimo ljubav, sreću i to je to. Udruženje Malo selo velikog srca tokom praznika planira još neka dešavanja. Naredni planovi su nam da bude 6. januara haos žurka u Domu kulture. O tome ćemo još da obavestimo ljude. Generalno 500 ljudi ćemo primiti, a kako se zove, bit će još i stand-up komičara u međuvremenu do 6. januara. I o tome ćemo obavestiti ljude. Ovaj događaj bio je uvod u prazničnu euforiju i prava prilika da se ljudi sretnu i uživaju sa prijateljima. Jer praznici su zato i tu, da nas bar na kratko zaustave u obavezama i stvore prostor za opuštanje i druženje sa dragim ljudima.